Naš gost ovoga jutra, gospodina Milana Popović. Milane, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, svoj nastup prošle nedelje je bio šokantan, prenet je u svim medijima, i u Zagrebu, i u Beogradu. I vrlo korektno su prenosili, međutim, dobio si i sudski poziv. Severina te je tužila za... Kako, porodično nasilje? Pa, prijavila me za taj intervju. Verbalno. Dobio sam da sam... opet, prijavila me za nasilje u porodici i za to što sam rekao da je naša veza tako kratko trajala u tom intervju. Mislim, to je ono o čemu sve vreme pričam kada Severina govori o tome da sam ja zlostavljač i porodični nasilnik. Evo, to su, na primjer, to je primjer tog apsurda. Za šta, za kakvu situaciju se ona smatra da je žrtva nasilja u porodici. Da još jedan put samo ponovim, zato što sam rekao, ste rekli u intervju da ste 3 mjeseca imali kvalitetan odnos. Da, tako je, da je ta veza samo tako kratko trajala. Mi smo često i najčešće zapravo i čitali i pratili Severinine izjave povodom vašeg odnosa i slučaja borbe oko starateljstva deteta. I vi niste toliko mnogo se ni javljali, niste želeli da medijski svoju intimu i svoj privatan život na taj način eksponirate. Međutim, i prošli put kad ste bili, rekli ste da je u suštini jako važno, jer mediji, nažalost, hteli mi to ili ne, utiču na živote pojedinaca, na razne iskaze i na, između ostalog, i dokaze. Jedan od primjera je upravo da je na naslovnoj strani Nacionala svojevremeno izašao ekskluzivni dokument sa Severinom, gde se zapravo dokazuje da je Severina na određene načine, pa hajde reći ću, pritiskala, zapravo da je pod pritiskom bio i psihijatar, to jest, pardon, da je psihijatar rekao da, koji je... su potpisao nalaz protiv Severine Kojića, koji je bio pod pritiskom jedne i druge strane. U najnovijoj istrazi otkrio je sadržaj kaznene prijave protiv poznate pevačice, sadržaj poruka koje mu je slala i zašto su pevačice veštak se tajno sastajali u Maksimirskoj šumi. Elem, ona je pretila onome koje je trebao da veštači ovaj slučaj. Znači, evo opet, to je opet... I da nije izašlo ovo na naslovnoj strani, bilo bi potpuno drugačija situacija. Pitanje je šta bi bilo da to nije izašlo na naslovnoj strani. Znači, činjenica je, ako ste pratili, i potvrdio bi samo ovo prvo što ste rekli, da ja sam do sada uvek mislio da za ovaj naš slučaj javnost i mediji nemaju nikakav uticaj na pravosuđe. Međutim, posle ove posljednje odluke Splitskog suda, moje mišljenje se drastično promenilo. I ja sam odlučio da sve te neistine koje su bile objavljivane u medijima, iznošene u medijima od strane Severine i njenog PR tima i njenih advokata, da to, koristit ću tu reč, raskrinkam. Jer to su takve neistine koje zaista čovjek kada sluša pomisli, čekaj pa, da li mi možemo uopšte dete da damo ovakvom čovjeku ako on zaista takav kao što majka, njen PR tim i njeni advokati o tome govore. Znači, što se tiče, ako smo pratili ili ste pratili medije za vreme ovog postupka dok pre te odluke Splitskog suda, bilo je reči o tome da sam ja i moji prijatelji da smo uticali na veštake. Međutim, istina je upravo suprotna. Znači, Severina je ta koja je pokušavala da utiče na veštaka. Mislim, zašto bi se Severina viđala za vreme dok veštak piše svoj nalaz? Ona se viđa sa njim u parku, u Maksimiru, van radnog vremena. Znači, i što je najbolje od svega, na sudu je rekla da je ona njemu nudila torbu sa dokazima da se tata derao na dete. Mislim, kakva to torba treba da bude, kakvi to dokazi treba da budu da se tata derao na dete, da je tata vikao na dete.
Mislim, možete da zamislite šta je bilo u toj torbi, verovatno. Veštak se je otkazao od te torbe zato što je rekao da je on tražio svoje izuzeće, da on nije dorastao tom slučaju ili šta već i povukao se iz toga. Ovdje piše Nacional, to što sam malo prepomenula, da je ona počinila teško kazneno delo seksualne ucjene i zastrašivanje veštaka, psihijatra. Znači, ja mogu samo da komentarišem to što sam pročitao iz medija, toliko i ja znam, pošto ja nisam pokušavao da stupim u kontakt sa veštakom, niti sam to tražio od bilo koga od mojih prijatelja ili bilo kojih uticajnih ljudi iz Hrvatske, što je više nego očigledno, mislim, i iz svih materijala koji su dostavljeni tom njihovom uskoku, kako oni to zovu, službi koja se bavi istraživanjem tog slučaja, ali je više nego činjenica da je u ovom slučaju Severina ta koja je pokušavala da utiče na veštaka. Znači, da bi mu na kraju, ako istina ovo što Nacional piše, koristeći se najgorim mafijaškim metodama, ucenjivala ga i pretila mu time što mu je slala poruke da će da objavi detalje o njegovoj vezi sa tom nekom drugom osobom. Pošto čovjek je inače ugledni psihijatar, oženjen sa troje dece, u srećnom braku. Ovo ne prenosi. Zašto Severina nije u zatvoru i koje štiti? Veći broj osoba je kojima je prete ucenjivala, a među njima su suci, ravnatelji, sudski veštaci. Je li zaštićena zato što je suprug njezine prijateljice Ane Hanžeković, vlasnice Hanza Medije, Goran Krznarić, šef Zagrebačke kriminalističke policije? Vidio si ovaj tekst? Da, vidio sam taj tekst. To oni sami pišu. Da, to oni sami pišu, to ne mogu da komentarišem. Mislim, činjenica je da su mediji koji su u vlasništvu gospođe Hanžeković, da jednostrano objavljuju sve što im Severina servira i da jednostrano, znači, ti mediji čiji je Ana Hanžeković vlasnik, nisu me nikada nazvali ni za mišljenje. To je Globus, Glorija. To su Globus, Glorija, Jutarnji, Slobodna Dalmacija. Znači, evo, imali ste pre neki dan, posle našeg intervjua, oglasio se i Splitski, taj županijski sud, spiker tog suda, koji je pričao o nepristrasnosti tog suda u nepristrasnom mediju koji se zove Slobodna Dalmacija, da bi to kasnije komentarisao nepristrasni advokat koji je ranije radio u kancelariji koja zastupa Severinu Kojić. Toliko o nepristrasnosti tog medija. Sve pršti od nepristrasnosti, zapravo. Evo sada i vi ste dokaz tome da je potpuno neverovatno koliko i spinovanje može uticati na... Evo, kaže, Plenković je omogućio zlostavljačicama i nemarnim majkama, kao što Severina i Jelena Jendra, da paraliziraju i ucenjuju instituciju u Hrvatskoj. Mislim, pogledajte, pogledajte, evo, to vam je, dao sam vam primjer nasilja u porodici, šta Severina smatra da je nasilje u porodici. To što sam ja izjavio na televiziji javno, da je naša veza trajala samo 3 mjeseca. Ako čitate o gospođi Jindri koja je intervjuisala Severinu, koja je objavila taj intervju, a to isto bilo objavljeno u jednom od ovih izdanja, majka koja godinama nije dozvoljavala svom detetu da se leči, da bi na kraju, kada već nije bilo pomoći, dete jednostavno, koristit ću taj grubi termin, uvalila ocu, i koje na to piše da šta mi sad uvaljuješ dete kada je već ono bezizlazna situacija, kad ne možemo, kad je trebalo da se leči, ti si bila protiv. I znači, to je majka ili to su majke koje sad treba da budu heroine nacije i da zastupaju, znači, sve žene. Pa nije istina da Plenković njih brani. Ja mislim da jednostavno, znate, evo, to je ono o čemu ste u početku emisije rekli. Uticaj medija i javnosti i na političare. Mislim, na osnovu ovog famoznog naučno-fantastičnog... Jer oni računaju, Severina je popularna, nije zgodno, se zameramo Severini, izgubit ćemo glasače. Znači, naučno-fantastični intervju. Na osnovu tog intervjua su pokrenute iste. Ministar pokreće istragu.
To je neshvatljivo. Znači, to su paušalni navodi bez konkretnih činjenica i ministar na osnovu toga pokreće istragu zato što se boji da ta ista Severina, obzirom na njen uticaj na medije i mogućnosti koje joj mediji daju da kaže sve što hoće, boje se da može da utiče na njihovu popularnost. Šta se dogodilo sa direktorkom škole koju pohađa vaš sin? Mi smo imali prilike čak i u našim medijima pročitamo poruke, uvrede koje je... Čekaj, evo da pročitamo, ljudi to ne znaju. Zadaveva bi te rukama, babo. Sedećeš i drhtaćeš krivonoga. Jedva čekam da te uhapse, ti si babo. Evo. Evo, pa šta da vam kažem? Mislim, kako... Šta se desilo uopšte? Kako... Ne, ništa se nije... Gospođa Klinger, direktorka škole koju pohađa naše dete, je izuzetno profesionalna žena koja jednostavno samo radi svoj posao. Znači, gospođa Klinger je zajedno, ovdje bi samo dodao jednu stvar, da Severina nije u sukobu samo sa ravnateljicom škole. Severina je u sukobu i sa svim učiteljicama u školi. Znači, primjer najbolji je da nijedna od učiteljica koje su do sada bile razredne starešine Aleksandru nije htjela da pristane da bude i ove godine razredna starešina u razredu koji pohađa Aleksandar, da ne bi zbog sukoba koje su iskustva, koje su učiteljice ranije imale sa Severinom. Evo, kaže, regionalna pevačica Severina pretvara se u pravo elementarnu nepogodu od koje strahuju svi stručnjaci, sudci, političari u državi. Metode kojima se služi potpuno su izvan zakona i zbog sličnih postupanja mnoge stranke u sudskim postupcima redovno završavaju istražnom zakonu. Znači, ja odgovorit ću na to za trenutak, samo da završim prethodnu misao. Znači, ravnateljica Klinger je samo radila svoj posao, znači prijavljivala je zanemarivanje deteta od strane majke. To je onih 46 dana, koliko ne samo to, ne samo to. Bilo je tu, sad ne bi išao u detalje sve šta tačno je prijavljivala, ali bilo je tu mnogo slučajeva. I koji, znači, mišljenje škole u procesu za skrbništvo, je mišljenje škole jako bitno, jer to su ipak pedagozi koji više od pola dnevnog vremena provode sa decom i sve znaju kako se dete ponaša, kako se osjeća. Direktorka je sva ta prijavljivanja prijavljivala vjerovatno Centru za socijalni rad. Tako je, Centru za socijalni rad. Međutim, kada su krenule ove pretnje, to je prijavljivala i policiji. Evo, to je ovo mail koji je ovdje dostupan sada i javnosti, da bi se, kaže, poštovani, budući da sam već u nekoliko navrata Sever policijskoj postaji prijavljivala pretnje i zastrašivanje koje mi uporno upućuje gospođa Severina Kojić. Molim vas za zaštitu, jer do sadašnje postupanje je bilo svedeno na moje prijave i ništa. Između ostalog, napisala je, jasno se vidi da već nekoliko godina majka učenike škole koje sam direktorka pokazuje koliko je sustav učinkovit, koliko je učinkovita njezina upornost da pretnjama ometa i zastrašuje osobe koje rade sa njenim detetom. Ovo je neizdrživo i neprihvatljivo i zahtevala je da oni odreaguju i da se ovo, samo ovaj trenutak da nađem, da je mnogo bolje da joj pomognu kako ne bismo umjesto upozorenja gospođi morali da izjavljujete saučešće. Tako je, da. To je, žena se u jednom trenutku uplašila za svoj život kako je pretnje dobila. Ovo što je objavljeno u medijima nije ništa. Znači, bilo je 90, ako se ne varam, rekla mi je 96 poruka. Ovdje imaju saznanja o samo 30. A moram da vas pitam samo, za vreme ovog dešavanja kada Severina navodno šaljete poruke da je direktorka prima. Da li ste vi bili uopšte obavešteni o svemu tome? Ne, ja sam znao da neke poruke stižu zato što redovno idem u školu, redovno komuniciram i sa učiteljicama i sa... Su se one vama žalile na ponašanje Severine? Pa nije to, kako da kažem, nije primereno, ali znate kako, to su učiteljice, one razgovaraju sa drugim majkama, majke u dvorištu dok čekaju decu, pričaju između sebe, to se sve vrlo lako, brzo pročuje, to je mala
sredina. A niko od vas nije tražio pomoć, niko nije tražio vama da vi zaštitite dete. Dakle, bilo je prepušteno institucijama. Sam taj, sama moja tužba, da kažem, taj postupak koji sam pokrenuo, ima za cilj da zaštiti dete. Znači, to što sam ja tražio da dete živi sa mnom i dalje tražim, da, i mislim da je detetu bolje sa mnom i u mojoj porodici, kako da se to kaže, potpunoj, kompletnoj porodici, stabilnoj pre svega, znači, poenta je da se zaštiti dete. I naravno da vi uvek kada dođe do nekog zanemarivanja deteta ili do kršenja prava deteta, da vi računate da ako ne mogu da se dogovorim, onda imam tu institucije koje će da mi pomognu oko toga. Isto tako se i ravnateljica škole obratila prvo policiji, pa se obratila tužilaštvu. Oni su to odbacili, te pretnje, kao neosnovane. Međutim, danas čitam jedan sasvim bezazleni tekst gde je tamo žena je mužu rekla nešto, neku psovku, ono, jednostavnu, besmisleno, dobila je 4,5 godine. Evo, monstrum u lično, to si ti. Da, to ovo su odgovori na prošli razgovor naš. Da. A kako drugačije da reaguje? Mislim, žena se boji, ona, njoj je strah od čekaj, istine evo, i toga da će ovdje, ovo sve da bi jedan put bude objavljeno. Hrvatska štampa piše da ona preti životom, kompromitacijom, uništenjem karijere, privatnog života, od patrijarha srpskog Porfirija do raznih, a omiljena pretnja je da može da uhapsi, jer ona preko muža svoje prijateljice koji je šef zagrebačke policije može da uhapsi svakog čoveka u Hrvatsku i kaže da može u istražni zatvor da smesti koga hoće. Znate šta, ne mogu da komentarišem oko šefa policije zato što nisam upućen u te detalje. To i da postoji. Meni je u početku stalno pretila policijom. Da? Pošto očigledno iz toga sam shvatio da ona ima nekog u policiji, da neki kontakt ima i da nju neko tamo štiti. I da čak ima, ajde da kažemo, skoro pa da ima svoju ličnu policajku koja joj pomaže oko bilo kakvih tih njenih bezazlenih prijava. E, ovako sada kada pogledamo sa druge strane, kada neko pročita ove poruke koje je Severina slala direktorki škole, ona optužuje vas da ste vi njen donator direktorke i nek mi ne zamere gledalci ako ne prevedem baš najbolje sa hrvatskog, da ste vi naređivali ili plaćali, opet kažem, direktorki da ona odlučuje ko sme da uzme dete, ko ne sme. Kažem, učila si mog sina i mene. Jednom sam došla po njega u školu sa operacijnog stola, si ti zabranila da i ko drugi dođe osim mene po dete. Kada ovo neko posluša i pogleda, jasno vam je da će da kažu, evo opet će žene da ispaštaju zato što je otac moćan, zato što mu se može, zato što će da upregne institucije, platit će u krajnjem slučaju sve i majka neće imati pravo na dete. Da li ste vi imali ikakve veze sa direktorkom ove škole? Da li ste vi nekoga potplaćivali, podmićivali i tražili da se zakorča život za Severine? Korumpirao i pravosuđe, institucije. Znate šta, to je pitanje koje ja se nadam da će u ovom postupku koji sada bi trebao, koji je pokrenut navodno posle ovog pisanja ovog časopisa Nacional, da će ta istraga da pokaže sve to. I da ja mogu da vam kažem ovako, da ja nikoga nisam potplaćivao. To što sam donirao školi, znači ja nisam donirao novac direktorki, nisam donirao novac školi, ja sam uredio sportski teren ispred te škole koji koriste ne samo moj sin, nego koriste i mnoga druga deca u toj školi. Uredio sam mnogo terena i u Vršcu, i u Novom Sadu, i u Beogradu. Pa zašto, gde moj sin ne ide u školu, zašto ne bi uredio teren u kojem moj sin ide u školu. Mislim, između ostalog, ta trava koja je bila ranije na tim terenima, ja sam se dva puta okliznuo i pao kad je bilo mokro. Mogu da zamislim koliko puta su deca tu padali, kako je to bilo nepraktično za njih. I to je bila jedina misao koju sam imao kada sam rešio da doniram te terene. Znači, nije direktorka sebi uzela, nije niko sebi uzeo, niko nije potplaćen. U ostalom, drugi deo tih terena je urađen sa novcem kojim sam dobio od Severine za kaznu, zato što mi nije vraćala pasoš. Tako da je i Severina praktično donirala
Za Terena i ne znam. Drugi, mislim, Terena i ne znam. Svojim prijateljicima, dakle, na estradi se žalila da ti ne može ništa, da iza tebe stoji nekadašnja hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, da kaže šta da mu radim kad se on ljubi sa Kolindom Grabar-Kitarović. Da li je Kolinda bila zaljubljena u tebe? Znate šta, nisam čuo tu informaciju, o tebe prvi put to čujem. Pa dobro, čuješ svašta. Znači, da to je ono, jel to izlazilo negde, ja to nisam vidio. Ne, prijateljice, znači, pričale ne znam su to. Mi njene prijateljice. Aha, njene prijateljice, da, pa ne mogu insinuacije da komentarišem, mislim, nije korektno. Je poznaješ se Kolinda Grabar-Kitarović? Bio sam jedan put kod nje sa jednim prijateljem na 5 minuta, ono, slikali smo se zajedno i to je bilo to. Znači, nikakav, ona je ono to vidjela tu fotografiju? Ne, ali nije nigde objavljena ta fotografija. To je bio, ja sam slučajno bio tamo na tom sastanku. Ne verujem da bi gospođa Kitarović, Grabar-Kitarović, stala na moju stranu u Hrvatskoj protiv jedne hrvatske majke. Mislim, to mi je neshvatljivo. Druga optužba da je tebe štitio pokojni gradonačelnik Zagreba Milan Bandić. Mm-hmm. To je bilo u novinama. Dobro. Pa, mislim, znate, opet, to je ovo što sam malo pre rekao. Znači, istraga je u toku, neka kroz istragu dokažu da je to zaista bilo tako. Ja kažem da to nije bilo tako. Čovjeka sam vidio 3 puta u životu, 2 puta slučajno sasvim. Znači, jedan put kad smo se upoznali, nikakve, ni poslovne ove projekte nismo imali, niti sam bilo šta tražio od njega, niti on bilo šta i mogao da uradi u ovom procesu. Jer ovo vam je postupak gde imate centar za socijalni niti rad. Niti on ima veze sa pravosuđem, sa ne, druga stranka. Ne, tek s pravosuđem nema veze. Ma njega su kapsili. Tako je. Da. On je bio u problemima do, evo, čak i posle, znači, smrti. To, znači, gledajte logiku, znači, tih koji to optužuju, kako se od jedne bezazlenog komentara napravi, evo, upravo dođe do ovakve sumnje. Znači, logika Severine Kojić je bila da sam ja donirao školi za igralište, škola je vlasništvo grada, znači, ja sam potplatio grad, to jest gradonačelnika. Evo vam logika i sad onda neko samo pročita ovo posljednje da je Milan potplatio gradonačelnika i onda se to, ako se prenese kao individualna vest, ispadne kao da sam ja nekoga potplatio. Ili da ste nasilnik u porodici zato što ste rekli, evo na evo, zato što sam rekao da smo mi kratko bili u vezi samo i to je... Ti išao na saslušanje? Išao sam juče na razgovor u vezi toga. A gde, toga, gde je to? Pa išao sam u centar za socijalni rad, ali očekujem i poziv iz policije, pošto je to procedura. Čekaj, da za takvu stvar i u policiju? Za takvu stvar moram da idem u policiju, da. Da. Šta je sada sljedeće što možete da uradite? Mnogi su se javili nakon vašeg prethodnog gostovanja. Jedni su se solidarisali sa vama, rekavši dobro, sad zaista prvi put drugačije vidimo ovu situaciju. Nije možda baš sve tako crno-belo. Narod je voljan da osuđuje, narod je voljan da rešava probleme, da daje presude. I ne samo za vaš slučaj, za mnoge druge slučajeve, kao što to radi novinari, kao što to radi generalno mediji. S jedne strane znaju da odmognu, s druge strane moraju da pomognu kada dođe do ovakvih situacija. Da li verujete da će pravda izaći na videlo? I to je nekako možda najviše kliše pitanje, ali kako se dolazi do te pravde? Znate šta, pravda na kraju uvek izađe na videlo. Uvek se kaže da je sistem je spor, ali je dostižan. Znači, ja verujem da mi smo pokrenuli već određene pravne radnje koje bi trebale da isprave ovu, ajde da nazovemo, nepravdu koja je nanešena mom detetu, prvom redu i meni, ovom odlukom Županijskog suda u Splitu. Više sam nego siguran da će to da se dogodi, posebno posle ovih pisanja Nacionala i istrage koja je započeta zbog... A u ovoj prijavi, Severina je pokazala tvoju izjavu poslije porođaja da je voliš najviše. Čekaj, to je argument. Kakva je tvoja izjava? Znači, to nije bila izjava koja je bila dana poslije porođaja. Ta izjava je bila dana negde kada je dete imalo već 11 mjeseci.
Mi nismo imali tada nikakav kontakt i to je bio jedan od mojih pokušaja da na neki način smirim duhove i da dođem do mogućnosti da nastavim da redovno viđam svoje dete. Ono što je činjenica je da smo mi definitivno nekoliko puta pokušavali da uspostavimo normalan odnos, možda da i obnovimo naš odnos. To je bila jedna od tih prilika. Imam nešto da tu interesantnu priču kako sam došao na ideju uopšte da tako nešto napišem, ali hoću da kažem, posle toga sam redovno viđao dete do opet trenutka kada je Severina pokrenula sudski postupak, kada nije htela da se dogovara i kada sam opet bio nemogućen jedno vreme da viđam dete. Ali u vezi te tog famoznog intervjua koji sam dao, koji ona smatra za priznanje o ljubavi. Kod mene, kod naš porodični kafić, dolazio je Kemal Monteno vrlo često. I Kemal i ja smo pili često kafu i družili se dok je bio kod nas tamo. I u jednom trenutku mi je rekao, slušaj, bila mi je Severina na koncertu kao gost i tražila je da peva pesmu Moja jedina i prva ljubav, mislim, da pesma Tereze Kesovije. I kaže, nisam znao zašto je htjela baš tu pesmu da peva, toliko njenih dobrih pesama, uglavnom pevala i plakala. I nisam shvatio zašto plače. Poslije sam pričao sa njom i rekla mi, meni je u jednom trenutku bilo žao. Znači, onda sam rešio da taj dam neki intervju gde sam hteo, ajde, mislim sad je surovo da kažem da sam se našalio, ali hteo sam da vidim da li mogu na taj način, pošto taj način do sada nisam koristio, medijski način, je li tako? Za Severinu su medije sve. Da joj pošaljem neku poruku da sam ja ipak za to da se mi pomirimo. Ne možda kao emotivni partneri, ali kao ljudi, kao roditelji sad. Jer mi više nismo dva stranca. Mi imamo to dete o koje moramo zajedno da brinemo, je li tako? I na taj način sam hteo da joj dam znači do znanja da evo ja sam ruku pomirenja, ajde da kažemo tako, i zaista i funkcionisalo. Mislim, poslije toga sam redovno viđao dete, opet kao što sam rekao. Međutim, šta je interesantno, pošto... Čekaj, šta si ti konkretno rekao? Ponovi. Pa ne mogu da se setim. Ponovio sam stihove iz te pesme Moja jedina i prva ljubav koju Tereza Kesovija peva. A dole u donjem delu te, kada sam joj rekao ili javio o tome da ću da dam takav intervju, ona mi je na to odgovorila, nadam se da ćeš da napišeš tamo da sam ja dobra majka, najbolja na svetu i ne znam šta. I ja sam onda naravno opet pružajući tu ruku pomirenja jednostavno dodao taj jedan pasus po njenoj želji da joj bude ono 100% da bude zadovoljna i da ti ne pravi problem. Evo kažem, uspelo, koliko god to zvučalo surovo možda, ali je to bila zaista ruka pomirenja i zaista sam imao uspeha, to jest krenuo sam ponovo da viđam. Tako je, uvek. Možda ništa bez narodnih poslovica. Da, ali u kakvom ste sada odnosu? Pa nema odnosa. Nema odnosa uopšte. Ima li kontakta? Ima, ali to je ništa, to je uvek... Ali je to preko advokata? Ne, to je... Uglavnom mail i uglavnom dogovaranje oko deteta. Čekaj, šta ona tebi pre? Znate šta, imao sam i ja, ove poruke meni nisu ništa čudne. Ovakve poruke, da, ja sam isto dobio takve poruke i ja, i dok smo još bili u tih drugih tri meseca kada smo se rastali, dobio sam ja takve poruke. Recimo jednu poruku, sećam se, jedan put sam odštampao na tri papira A4 formata. Jednu poruku. Znači tu je bilo sve i svašta od Kulina Bana do danas, znači i moji drugari sa kojima sam upoznao Severinu dok smo bili zajedno, i oni su dobili, kažu, nikad nisu vidjeli tako nešto odvratnije. Čekaj, poruke. Tvojim prijateljima je slava i njima je tebe, slava, da, zato što su oni mene vodili, ne znam, u grad, u izlazak, zašto su izlazili sa mnom, znači, evo, mislim, evo, ovo nema objašnjenja, razumete. Takve poruke sam i ja dobijao i u jednom trenutku sam je prijavio za takve poruke i bila je osuđena za porodično nasilje. Međutim, viši sud prekršajni ju je oslobodio te Koliko optužbe. Koliko je bila osuđena?
Pa ne, bile, to je kao na prekršajnom sudu, kriva si, ne znam, plati 100 eura kaznu. Znači, poenta nije bila u kazni da se ona kazni, nego da prestane to da radi. Međutim, prekršajni sud je ukinuo tu, oslobodio ju je u potpunosti, zato što moj advokat u svojoj tužbi je propustio da napiše jednu rečenicu da sam se ja osjećao loše zbog te poruke koju sam dobio. Mislim, paradoks, ali tako je. Tako da, mislim, ali ovaj intervju koji je dala preko Jelene i Indre, ovo isto ima osnovu ovde za pokretanje još jedne prekršajne prijave za nasilje. Taj intervju je tebe jako pomogao. Jako te je pogodio. Pa, intervju me je pogodio zbog toga što je, ima jako puno laži i neistina i predstavlja mene u sasvim drugom. Ja sam obeležio sve te laži zato što pripremamo tu opet prekršajnu prijavu za... A šta je tu najšokantnije među tim? Pa, pravo da vam kažem, kao da čitate roman o nekom drugom paru. Znači, kao da je neko drugi ovo pisao. Da je neko drugi nju saslušao i onda na osnovu toga sastavio ovu priču, ovaj intervju. Mnogo čega ima tu koje ono, od toga što brka periode, kada se šta dešavalo, ko je šta kada radio. Znači, u jednom trenutku piše da je ona uvek bila za to da mi budemo zajedno roditelji, da ja redovno viđam dete. U drugom trenutku kaže, kada mi je sud dao svaki drugi vikend da budem sa detetom, to je bio najgori period u njenom životu. Razumete, ono, toliko kontradiktornosti. Čekaj, pa odluči se sad, jel si za zajedničko roditeljstvo ili nisi za zajedničko roditeljstvo? Jel hoćeš da dete viđa oca ili neće da viđa oca? Tu piše da je ona sve vreme pokušavala da vrati detetu oca u život, a s druge strane piše tužbe i te, kako se zovu, dopise u kojima traži da se meni potpuno zabrani da viđam dete. Ide i utiče na psihologa, psihijatra iz te poliklinike za zaštitu dece grada Zagreba. Zašto je i došla u konflikt sa gospođom Flander? Je zbog toga što je od nje tražila da napiše nalaz u njenu korist. Recimo, to je nešto što gospođa Flander, zašto ona to nije prijavila, po meni to je bio razlog za prijavljivanje i opet još jedan pokušaj, kao što je pokušavala da utiče na ove druge stručnjake, još jedan razlog zašto je trebala da bude prijavljena. Međutim, ta gospođa Flander, zbog straha da ne bude medijski prozvana od strane Severine, se uplašila i rešila da ništa ne preduzima po tom pitanju. Ko se boji Severine? Da li je to moguće i političari, policajci, novinari, javne ličnosti? A vidite, svi se boje nekako, svima preti. Jedna od glavnih pretnji je bit će objavljena u medijima. Evo i taj centar za socijalni rad, tamo je bila bezbroj puta, non stop pominje da će ona da da u medije, da će ona da da u medije. Znači, i naravno da se ljudi boje, to nisu ljudi koji... Ali mene, promijenila se atmosfera. Evo, ona je dala nekoliko užasnih izjava, slala je poruke, pretila patrijarhu srpskom Porfiriju, on... nije preduzeo nikakvo gonje, prešao je preko toga. Pretila je srpskom narodu da svi Srbi treba da priznaju genocid. I ja sam očekivao da će to naići na dopadanje u Zagrebu, da će svaka njena reč biti prihvaćena. Međutim, evo, zašto Severina nije u zatvoru, ko je štiti? Ovo su listovi koji se računaju za listove desne orijentacije. Dobro. Oni ipak nisu naseli na te njene provokacije. Kako je moguće onda da, pored svih ovih pretnje koje su one tačne, koje izlaze u medijima, da neko ne odgovara? To je i uznemiravanje. Znate šta, ja mislim da je ono što sam malo pre rekao, sustav, to je sistem, je spor, ali je dostižan. Znači, oni jednostavno, očigledno, ono, njoj daju više, kako da kažem, popuštaju joj više, puštaju da vidi da li će da se smiri, opet u strahu da taj neko ne bude medijski prozvan. Međutim, činjenica je, i to je mnogo puta na sudu i pomenula, i u svojim intervjuima i svuda daje da je ona redovno išla kod raznih
ličnosti koje su na funkcijama. Ona sama ona kaže da ona išla kod Milana Bandića na razgovor i tražila od njega da joj pomogne. Zato mi smo, da ste vi, to što vi govorite o njoj u Hrvatskoj, da je ona, da ste vi u Srbiji imali ovdje pomoć raznih funkcionera, visokih političara, pominje se čak i ministar Stefanović, gdje je po njegovom nalogu ona zadržavana na granici kada je dolazila i odlazila sa detetom, da su je pratili određeni ljudi, automobili, da ima kamere ispred stana, da pratite njena kretanja, da shodno tome tražite neke dokaze. Ima li istine u tome? Znate kako su moji kolege mi rekli, Katarina mora da je 100% na Severininoj strani zato što non stop postavlja pitanja koji su Severini moramo, u korist. Moramo ali ove strane korektno da je, samo moramo mi postavljajte, super, sve u redu. Znači, nikoga ne pratim, nikoga ne špioniram. Ministru Stefanoviću sam se bio obratio za pomoć zato što je, sam htio da dokažem, tražio sam informaciju o detetovom prelaženju granice. Zato što sam imao informaciju da dete prelazi granicu bez da mu se skeniraju dokumenti. Jednostavno vide da je to Severina sa malim i ajde, prolazi. A ja sam hteo da dokažem da u to vreme da je Severina više boravila u Srbiji sa detetom nego što sam to radio ja. Znači, ona je skoro svaki vikend, skoro svako slobodno vreme, praznik, još kad je bila u braku sa gospodinom Kojićem, non stop su bili u Srbiji. I ja sam to hteo da dokažem i molio sam, znači, putem dopisa koji sam uputio ministru Stefanoviću u to vreme, sam molio samo da se na granici svaki prelazak granice, to je mog deteta prelazak granice, evidentira kako bi ja mogao da dobijem... kao bilo koga, da se to ne propušta, da to bude pravilo da kada dete prelazi granicu mora da se evidentira da bi ja jednoga dana mogao da dobijem takvu potvrdu. Evo, cela priča... Dobro, vama je jasno da iz njene izjave to ne može da se zaključi. To ne može da se zaključi, to ispada. Jer gledajte ovako, šta ja imam od toga što ja nju pratim? Šta ja mogu da dobijem time, znači što ja nju pratim? Evo, ja se prvo to zapitam. Ako nešto mogu da uradim, čak i da pratim, ajde da kažemo, dete, da pratim dete, pa to je dodatna sigurnost za moje dete. Čak i da pratim, ali ne pratim. Da li vam se javila ili da li vam je poslala neku poruku posle prethodnog vašeg gostovanja ovdje gdje ste, evo opet kažem, i negdje ekskluzivno i po mišljima mnogih prvi put nekako se otvorili, rekli neke stvari i šta vam je na duši, vrlo onako nesrčano, ne sa ciljem da nekome dokažete suprotno na pakosti, nego da kažete vašu istinu. Da li ste dobili neki komentar od nje ili ste dobili samo poziv za sud? Ne, nije to poziv za sud. To je prijava, obična prijava koja mora da se procesuira. Ja čisto sumnjam da će to da ode na sud, jer to je ono apsurd. Ali morat ću, izgubit ću vreme, kao što sam juče imao, morao da potrošim određeno vreme da idem da dajem izjave. Tako ću morati u policiju da odem na sat dva da dam izjavu. Ne verujem da će to da bude procesuirano, ali... činjenica da koristi medije i koristi svoje ime da na sve moguće načine mi zagorča život. Evo, ona je ušla u jedan projekat koji je napadnut u Hrvatskoj, da Vučić stoji iza toga, pa je to povezano sa sinom Milorada Dodika. Najava da će na TV Uni glavna zvezda biti Severina, da će voditi program. Onda su je upozorili u Hrvatskoj da to nije popularno, da učestvuje u tome. Onda je ona to otkazala, napala je Srbe. Jesi znao ti o čemu se radi? Pa, ja ne znam puno o tom projektu te Une TV, ali je činjenica, ne mogu da pričam o tome jer nisam upoznat sa... Jer ona je preko toga htjela da se umili i Dodiku i Srbima. Ali bih htio nešto drugo da kažem. Znači, činjenica je da za svo ovo vreme koliko se vodi ovaj naš proces, da je svaku priliku koju je mogla da iskoristi da kritikuje Srbiju i Srbe iskoristila je. Posebno na sudu. Znači, evo, ako ste pratili posle ročišta tog na Splitskom sudu, prva izjava je bila sve je bilo spremno da mi se dete odvede u Srbiju.
Pa šta ima loše u Srbiji? Kao ogor. Kao... Šta ima loše u Srbiji? Dete ti je, pola ti je Srbin, pola ti je Hrvat. Ima dvojno državljanstvo. Šta je tako loše kad ti sve vreme pričaš da se ti bojiš da ti dete u Srbiju? Prva presuda koju sam dobio ili privremena mera koju sam imao, bilo mi je zabranjeno da vodim dete u Srbiju. Zato nisi što se... mogu u Beograd dovedem. Ne, nisam mogao da ga dovedem. Šest ili više meseci nisam mogao da dete izvedem iz Hrvatske. Zašto? Šta ima tako loše u Srbiji? Jeste dobili odgovor zašto? Ne, kao strah da će da ga, da ću ja da otmem dete. Ali, mislim, Srbija je pravna država. Potpisnik je te Haške konvencije o kako se to kaže, o sprečavanju otmice deteta. Mada roditelj, ja smatram da roditelj ne može da otme dete. Mislim, to je apsurd isto. To je vaše dete podjednako koliko i njeno, znate, ljudi to... Znate, šta je tako loše u Srbiji? Kad ti stalno nešto protiv Srba, Srbije, svaku priliku koju imaš, ti bocneš Srbe i Srbiju. Na jednom od ročišta je pričala o predsjedniku Vučiću, Veranu Matiću, kako smo Veran i Matić, Veran Matić kao specijalni izaslanik predsjednika Vučića i ja jako bliski zbog one akcije Bitka za bebe, inkubatore, što smo zajedno radili. I kao to je poveznica meni sa predsjednikom Vučićem da se pravi šema da se njoj otme dete. Pa daj, mislim, opet paušalne optužbe, paušalni navodi koji utiču na mišljenje javnosti. Znači ja ni jednim svojim postupkom nikada nisam ništa učinio da bi ja čak insinuirao na to da ja hoću dete da otmem njoj ili da otmem dete iz Hrvatske i da ga prebacim u Srbiju. Mada, opet, ne vidim šta je tu loše. Znači, jer ti imaš nešto protiv Srba, protiv Srbije. Zašto dete ne može i u Srbiji da živi? Gospodin Popoviću, da li posle svega i posle toliko prijava i odlazaka na sud, da li vi ste i dalje spremni za tu ruku pomirenja što se tiče kao to što ste rekli kao roditelji? Dakle, ne pričam o emotivnim odnosima, nego da li biste vi mogli sesti sa njom za sto, razgovarati o budućnosti vašeg deteta? Znate šta, mene interesuje samo naše dete. Naš dobrobit našeg deteta. Ja imam svoju ženu, moju Bojanu, sa njom imam dvoje dece, imamo stabilnu organizovanu porodicu. Bojana me podržava. Bojana je izuzetno inteligentna osoba. Ona je ljubavna što se ti toliko baviš po novinama Severi. Znaš šta, možda unutra tamo negde u sebi, možda, ali ne, nije mi rekla i ne pokazuje to. Ne, ali znači, zaboravi Severinu, prestani da se baviš, time bi značilo prestani da se baviš svojim detetom. Ne mogu ja da ostavim dete tek tako. Kada bi ja bio 100% siguran da je ona brižna, posvećena majka, ne bi imao nikakvih problema da mi zajedno se bavimo tim detetom. Ali to su non stop trzavice, nesuglasice oko, znači, ne smijem da vam pričam puno detalja šta god da se tiče deteta, ali ja, meni je, evo, u početku sam i ja bio optimista i govorili su mi stručnjaci sve, mi ćemo vas da pomirimo, bit će to sve ok, ne brinite, sačekajte malo, vidjet ćete, naći će novu ljubav, smirit će se, sve. Međutim, tog smirenja nema, znači ima sve gore i gore. Opet, čemu ovaj intervju? Čemu ovaj intervju? Onda ti daješ intervju. Kaže, Severini sam bio samo finansijski projekt. Pa, tako ispada. Mislim, šta drugo? Sad sam čuo opet da ima neke snimke iz 2011. i pitam je, poslao sam je mail na koji nisam očekivao da dobijem odgovor. Nisam ni dobio odgovor, ali sam pitao, zašto si ti mene snimala 2011. Zašto bi ti mene snimala 2011? Da li si ti htjela da snimiš neki kompromat, nešto protiv mene, da poslije možda mu ocenjuješ, da bi dobila novac? Zašto bi ti mene snimala 2011. Nisam dobio odgovor. Koliko ona tebi... Sumnjate da je to možda jedna od taktika koja može biti upotrebljena u narednom periodu? Pa ne, ali nema šta da snimim. Mislim, moj biznis je legalan, ja pošteno zarađujem, imam svoju firmu od 1993. godine. Znači, ja nemam potrebu da muvam nešto, petljam... Ali može da vam ukalja čast i ugled? Pa to je učinila s ovim intervjuom. A koliko je ona... To je bio pokušaj da se meni ukalja čast i ugled i da se ja proglasim za nekompetentnog, nesposobnog roditelja koji je sve potplatio, koji je napravio mrežu da se, kako je rekla u ovom jednom trenutku, da sam ja ispleo mrežu da se njoj oduzme dete. Uspela je, za malo je uspela. E sad, koliko je ona uništila tvoje poslove, jer ipak ti se baviš...
svetskim poslovima, zovu te kralj Bakra, radio si i u Rusiji, u Švajcarskoj, u Srbiji, evo, u Hrvatskoj. Da, ljudi smatraju da si ti deo neke estrade, jer preko Severine si ušao u taj svet iz nekog potpuno drugog filma. U javni život, da. Ba da, vidite, mene dok si radio te poslove, niti je ko znao, niti je da je ko uznemirao. I to mi je bilo genijalno. Znači, mogao sam da izađem gde sam hteo, sa kim sam hteo, da radim šta sam hteo, niko ne bi ni primetio, ne bi znao ni ko sam, ni šta sam i patim za tom anonimnošću i za tim vremenom. I to, ali to još uvek imam kada odem u Rusiju, recimo, ili kada odem u Švajcarsku, London, imam taj osjećaj za tu anonimnost. Ali, Milane, ti si... Ali da li mi je uticalo na biznis? Nije, hvala Bogu, zato što svi ovaj biznis, ljudi koji se bave bakrom, to je vrlo uzak krug ljudi. I oni znaju ko je Severina? Tvoji poslovni partner. Slušaj, ispričat ću vam jednu priču. Bio sam na Hilandaru jedan put pre mnogo godina i bio sam u Kareji kod oca Nikodima. To verovatno svi znaju da je to ona mala crkvica ili kapelica gde se čuva ikona majke mlekopitateljice. Posle Trojeručice, naše najsvetije ikone. I sedeli smo tamo, bilo je društvo celo sa ocem Nikodimom, pili smo čaj i u jednom trenutku otac Nikodim donosi Emajliju jednu, poklonja mi tu Emajliju. I kaže, pa što mi nisi rekao da si ti onaj Severinin? Čekaj, znači, njena slava je stigla iz... Na Hilandaru se zna. Znate kako, onda sam saznao kako, zato što ima radnike tamo iz Srbije koji mu rade na radili su mu nešto, su mu tamo popravljali, oni su me prepoznali i onda su mu rekli... Evo, ti si uspešan čovek, bio si sa čuvenim ženama širom sveta i mnoge od tih žena se žale, kaže, da njih uopšte ne pominje, da samo priča o Severini. To su žene koje su slavnije od Severine, uspešnije, imaju veći ugled. A zapostavljene sada. A zapostavljene, niti se o njima govori ništa, samo Severin. Katarina, to mora da si mu ti rekla. Evo, nisam, ja sam čak saznala od njega sada ovog trenutka. Džentlmeni o tome ne govore. Da, hoću za kraj da vas pitam nešto i ne morate da odgovorite ukoliko ne budete želeli, potpuno je jasno, ali ovo što mi sada govorimo nije sada kopanje po intimnom životu vas i Severine, ovo je neka borba za neka ljudska prava, roditeljska prava, svakog dana čujemo samo prava u raznim sferama našeg života i kažu da su nas prava odvukla od naših obaveza i da često ne znamo gde smo i ko je važan. Želela sam da vas pitam, kako se vaš sin osjeća? Ne smijem da vam pričam o mom sinu. Rekao sam vam prošli put. To je njegova... Je čitao novin? Znači, ne, on ne čita novin, on je još mali da čita novin. On voli igrice, on igra igrice i dobar je u tome. Dobro, može na društvenim mrežama da pročita. Pa ne izlazi on na društvene mreže, nego ja sam mu blokirao sve što sam mogao. Njegove fotografije nisu u novinama? Ne, njegove fotografije, kao što znate, fotografija nema zato što sam ja pokrenuo sudske postupke i pisao svim medijima, molio da se ne objavljaju fotografije. Nisam hteo da idem u sukob sa medijima, ali sam molio da prestanu da objavljuju njegove fotografije i svi poštuju to. Hvala svima. Ja imam otvoren sudski spor, jedan od ta 3-4 spora koji imam je baš taj da konačno dobijem konačnu presudu da se majci zabrani da objavljuje fotografije deteta. Majka Severina se poziva na to da sam, kad smo bili zajedno, da sam i ja objavljivao fotografije deteta. Mislim, možete da zamislite, bio sam sa Severinom, to je bilo skoro pa pod obavezno da se objavljuju slike našeg deteta. Ali tad nije bio medijski rat između vas i tada... Pa nije bilo... Dobro, nije ni sada medijski. Ja ovo ne smatram ratom, ja ovo smatram moje pravo da u medijima kažem i svoju stranu, zato što je do sada uvek to bilo jednostrano, isključivo jednostrano. Ali ne mora upravo to što ste rekli, sin da trpi bilo što, niti treba bude tretiran, niti treba da bude deo. I ja se nadam da kako on bude odrastao, da ćemo i sad, nadam se, i Severina i ja, da na neki blagi, lepi način da mu nekako dočaramo to da zašto smo se mi rastali, zašto
zašto mi nismo zajedno kao što su to možda tamo neki drugi roditelji. Kažu da su čuda moguće i kada deluje da, je, da ne može gore, da može da se dogodi da zaista se svane neko novo jutro i dođe, naš narod kaže, od nekud u glavu i sebi ljudi razgovaraju i shvate da, da može sve jednostavnije i lepše. I to vam želimo. Najiskrenije vam to želimo. Hvala. I vama i Severini i ne stajemo ni na čiju stranu. Stajemo na stranu dece. I to je možda nešto što je najvažnije od svega. I da ovaj razgovor i sada ne prethodni posluži mnogim parovima koji se nalaze u ovakvoj ili sličnoj situaciji da se podsete i prisete da će sve, sve ovo jednog dana proći među njima, da će deca nositi posledice, da to ne treba se dogoditi. Mi da tu ja kažem jednu stvar i to je da opet zamolim sve delatnike centara za socijalni rad, psihijatara, psihologa, da ne zaborave jednu najbitniju stvar u svom radu, a to je da dete će uvek hteti da bude jednako i sa majkom i sa detetom, uvek sa ocema, da će uvek jednako da voli i oca i majku i da kod donošenja svojih mišljenja i presuda i svega da uzmu to u obzir, da ne kažnjavaju one motivisane roditelje koji žele da učestvuju, očeve posebno, koji jer još uvek 90% presuda deca se dodeljuju majkama, još uvek. Znači da ne zaborave da ti očevi koji su motivisani, da su oni isto kvalitetno kompetentni roditelji kao što su majke, samo im treba malo vremena. Evo, ako imamo još 30 sekundi vremena, reći ćemo, kada je naš sin imao 11 meseci, Severina mi ga je donela, bilo je zvono na vrata, otvorio sam vrata, Severina stoji na vratima i ovako drži malog i kaže, evo ti ga. Ja rekao, šta da radim sada? Kaže, tvoj sin, brini o njemu. I ja uzimam dete, rekao, ali plakaće, tražit će mamu. Kaže ona, neće, ne brini, bit će sve okej. Okay. I ja uzmem dete, ona se okrene i ode. I srećom imao sam sestru koja ima dvoje dece, imam ženu koja mi radi u kući, ima dvoje dece. Oni su me brzo, su mi pomogli kako se menja pelena, kako se hrani, kako ovo, kako ono. I ja sam se vrlo brzo snašao. Ja nisam jedini takav otac. Ima jako puno očeva koji su jako povezani sa svojom decom. Ako ne, ništa drugo, onda preko DNK, preko te neke energije, tako, koji će vrlo brzo, ako ne znaju u tom trenutku, naučit će, ali dajte im priliku, dajte im mogućnost, pustite ih da budu sa svojom decom. Ništa nisu oni gori roditelji od majki. Ono što očevi daju deci su ta razigranost, radost, želja za istraživanjem. Majke daju brigu i toplinu deci. Znači, bez tog kompletnog... A ljubav daju jedno i drugo. Znači, bez tih svih karakteristika, da kažem, dete je nekompletno. Hvala vam što ste ponovo bili naš gost i hvala vam što ste pričali sa nama na ovu temu. A poštovani gledaoci, pamet u glavu, to je ono što mi možemo, posavetujemo. Vidimo se ponedeljak. Da, sutra prekosno nekosno sa nama naše kolege Jelena i Gutam i uživajte uz program Happy Televizije. Prijetno. Kakva pamet u glavu? Pamet i video neku sreću. Ne znam, snađite se sami sa sobstvenom pameti. Hvala najlepše.